Zdravo svima, danas sam tu sa Verom. Danas vam snimamo video gdje ste nam vi postavljali pitanja na Instagramu. Sve u vezi organizacije venčanja i devojačke večeri. S obzirom na to da sam se ja sad u septembru udala i zajedno smo kroz sve to prošle. Tako da sam mislila da snimim zajedno sa njom video, zato što je ona baš bila sa mnom u svakom tom koraku. Dobro i uzlo. Da. Da, ima par pitanja koja se tiču mene i nje. Što se tiče organizacije devojačke večeri, tu je bilo više mog posla, a ona je što se tiče venčanja. Tako da a da, opet si mi ti pomagala da izaberem venčanicu. Da, išli smo na probaj. Na sajam venčanja, možda je to, toga nema. Mislim, nema u pitanjima, ali možemo spomenuti, pošto možda će nekom biti korisno. Da, ja mislim da to sad ima opet. Mi smo bili, ja mislim, u januaru. Ili Februar. Možda tako februar. Nešto. I stvarno je bilo korisno, informisali smo se oko nečega što, na primjer, nismo znali uopšte da postoji. Da. Usluga raznih i to, iako ništa tamo nismo ni kupili. Pa nismo ništa kupili. Za malo venčanicu prvo, ali dobro. Probala sam nekoliko venčanica, videla sam prilike koji me saloni interesuju. Jer onako se imaš na jednom mjestu i to je super. I onda vidite šta koji salon nudi. To mi je odatle je sve krenulo, onda je počela da pravi koncept kako bi to sve izgledalo. Šta se prvo traži, venčanica, ne znam, dekoracije, pa torta. To ste bilo i ovih kupona, znaš da smo dobile pa tipa mjesec dana nakon sajma možete da iskoristite kod to jest kao kupon sa popustom. Naprimjer, to je za Beograđane baš dobro jer oni su vjerovatno... Ja na kraju nisam to ništa iskoristila, ja nisam ništa tako brzo da, mislim malo prerano s obzirom da je to, ako je bilo u februaru sajam, a u septembru svadba, onda je malo bilo baš rano. Ništa, krećemo sad sa prvim pitanjem. Da možeš da promeniš nešto, šta bi to bilo? To je više pitanje za mene. Da. Šta bi to bilo? Šta bi menjala? Kao ništa divno i sve. Pa meni je stvarno sve bilo divno, ali jedino što bih promijenila, da sad opet sve radim iz početka, je venčanica. Ja. Iako sam se toliko namučila kod nje. Da. Mislim, skroz bi drugačije nešto išla. Mislim da bi šila venčanicu, ne bih iznajmljivala. Dobro, to da. Zato što sam se tu malo opekla. I mislim da je to jedino što bih ja nešto sad promenila u vezi nešto svoje više ubacila, da možeš da šiješ. Ja sam šila haljinu prvi put u životu i znala sam kako će to da izgleda. Ispred svoje konstitucije smo pravili, znači, tačno sam znala koliko može dekolte, znam da ne može puno, gdje je sečena ovdje, koliko ide u dužinu. Sve onako napraviš sprem tvog tela i sprem svoje građe. I to je ono što venčanice, u suštini oni njih kao tamo nešto nameštaju, ali... Namjesto oni to prema tebi, ali nije to to. Mislim, nije ni blizu. Pogotovo što se te venčanice toliko iznose pre nego što dođu na red. Da vi obučete, da je to strašno. Ona moja je otpadala sva, pošto je bila puna tih nekih... Kad si ti nju rezervisala? U februaru. U februaru je bila rezervisana i ona je tad stigla nova. Da, ja mislim da je bila čak i nenošena. Ja mislim da je bila tako nešto, skroz nova. Mi se oduševili kako haljina izgleda fenomenalno. Da bi u avgustu došle, a ona, mislim, izgledala, bila je ista kao i, ali nije to. Perlica pola nema. Nekako i mislim da... Ko zna koliko se puta da je što se venčanice tiče, ako već odlučite da iznajmite venčanicu, mislim da je bolje u nekim manjim salonima to raditi, a ne u tako velikim. Ja sam iznajmila u Beli i oni toliko imaju tih, kako se to kaže, nije poručbina, nego rezervacija i toliko devojaka prođe kroz taj salon i koliko, ja ne znam koliko puta znači ona jedna venčanica se nosi. Ta venčanica nedeljno ide na hemijsko čišćenje, pa se za vikend nosi, pa se skoro svaki vikend se nosi. I onda možda zamisliš koliko tu imate okšivenja i svega. Ništa, idemo na drugo pitanje. Možemo ovome do veka. Da. Gde je sad? Kako ste došli na ideju za katamaran? To je u vezi devojačkog večeri. Pa došli smo na... Pa isto na sajmu. Na sajmu. Da, to je u stvari, eto, taj sajam nam je pomogao da vidimo šta sve
može ili sa djevojačkim večerom i sa momačkom, to jest nije bilo za momačku, ili bilo je možda. Pa dobro, može katamaran za može i za momačku, momačku. da. Došli smo na ideju tako što su nam ponudili tamo neku jahtu ili ne znam šta je ono bilo, u Beogradu. Nešto preskupo, a tipa 2 sata se plovi. Ok je i to da se plovi 2 sata, ali posle toga onda ne znaš šta ćeš, pritom kreneš u podne, šta mi da radimo do uveče. Tako da to nije baš bilo najbolje rješenje, pritom je Beograd, a sve devojke su iz Novog Sada, tako da nismo mogli da se ukombinujemo sa tim, iako je naravno jahte su mnogo lepše onako na izgled, ali u suštini na kraju ni ne gledaš kako to sve okolo izgleda, Da. nego gledaš nešto drugo. I mislim, provod je najvažnije. Da, i društvo, i onda kad se okupilo društvo, na kraju više niko nije razmišljao ni da li je ovo ovdje, da li smo, ja sam se nervirala oko postavke stvari, zašto taj sto mora tu, zašto sve pričvršćeno i ne može da se pomera. Ja sam nervni slom dobila kad sam došla i vidjela da to nije onako kako sam ja zamislila u glavi, ali posle je apsolutno. Ali meni je to savršen dan bio. Da, stvarno je bilo nešto neverovatno. Neverovatno, je bilo jako lepo vreme. Da. To je bilo, mislim, koji je to? 1. septembar? Ne. To je bio 30 i... Ne znam koliko avgust ima dan. Zadnji dan avgust. 31 dan. Znači 31. avgusta. Da, a 2. septembra je bila svadba, tako da smo mi 2 dana ranije orcale. A sad vidim, nije nam to sljedeće pitanje po redu, ali ima pitanje gdje se nalazi taj katamaran. Da, katamaran je kod Diskonta, šta je to, klub, kafić? Da. Diskont. Ima 2 katamarana. Kako zove taj deo? Ribarac? Pa da, na Ribarcu. Na Ribarcu. Odmah pored piknika. Da. Ako znate. Ima tamo više onih katamarana, sad to su privatni. Pa ima 2 od njih se 2 iznajmljuju. Da. Zato kažem, za više informacije slobodno nam pišite, pa ćemo mi da prosledimo broj telefona ili nešto. Dobro, idemo dalje. Koliko vremena oduzme organizacija svadbe? Godinu dana. Od kad ste se verili pa sljedeći dan. Sve bukvalno kreće sljedeći dan i ne završava se dok svadba ne prođe. Onda tek počneš, još se ispričate malo o tome, kao ja, baš bilo lepo, i onda posle, tek je tu kraj. Baš, u svakom slučaju jako puno vremena oduzme. Iako ne radite svaku sitnicu vi, ali opet sve vi morate da pokrenete, da nađete, da organizujete, kad, šta, kako. Neće umjesto vas. To niko niti može neko umjesto. Mene je oduševilo kad sam došla kod nje, ne znam kad je to bilo, kad smo išli u Beograd, ja mislim. Ja sam došla ovdje, ona otvara rokovnik, piše wedding planner ili tako nešto, sve ima spisak svega što jedna svadba sadrži i ona je krenula štreberski lepo. Aha, prvo lokacija, di ćemo slaviti. Pa spisak, kad idu kod tih ljudi, kad se dogovaraju, koje će, ne znam, hrana, catering, bla bla. Pa onda ide dekoracija cveća, pa šta, kod koga, koje cveće. Znači, postoje ti planeri koji su ekstremno korisni u ovim situacijama, jer evo, ja sutra treba studiju, ja ne bi znala što... A da te ne pitam, nego sama iz glave i ono što treba, koliko to zovem. Ja isto, kad sam tek trebala da krenem sad sa organizacijom, ja sad ne znam šta sad sve tu ima. Da li sam ja sad sve to zapisala, da li sam ja to sve, znaš, ne znam da li sam obuhvatila. Da, zato su ti planeri, to je... Da. To je bilo... Da, i sve treba zapisivati. Da, rezervisati. Koliko ranije treba se rezervisati? Pa čim saznate da će biti venčanje? Da. Recimo, lokacija i band, to vam je najteže rezervisati i to treba bukvalno odmah. Da, to znam da su bendovi uvijek Da, bendove što oni rezervisani, ovi naši su recimo bili 3 godine napred rezervisani. Tako. Što je popularniji bend ili nešto, to je vjerojatno veća vjerojatnoć da ih nećete ali kao i ova lokacija, znači gdje će to biti. Da. Mislim, oni su svi rezervisani mnogo unapred. Mi smo, recimo kad smo tamo otišli da rezervišemo taj prostor, bilo je... Tad kad smo mi otprilike htjeli, sve subote su recimo bile rezervisane i nismo mogli subotu. A vi ste išli baš rano? Mi smo išli odmah, ja mislim u januaru. Pa tako da, rezervisali za septembar. A za septembar. Znači mora godinu dana sigurno to. Mora, znači čim saznate, čim se odredi otprilike datum neki... Čim nanjušite prsten... Odmah. Nema čekanja.
Desno, to smo govorili. Koliko plovi katamaran, koliko košta i šta je sve uključeno? Opet sa tebi Katamaran plovi, to jest mi nismo baš bili po planu, katamaran plovi od 12 sati u podne do uveče, odnosno do zalaska sunca, jer ne smeju da plove po mraku. Međutim, mi, pošto je bio petak i devojke su sve radile, nismo mogli da se iskombinujemo baš u 12 i možda bi nam to i bilo mnogo. Jer stvarno smo umorni, a za 2 dana je svadba, moraš malo da se pričuvaš, jel? Tako da smo mi od, koliko, 4? Mi smo tamo bile, nas 3 smo bile oko 3 već tamo i ranije. Oni su došli oko 4 devojke i onda je Nada oko pola 5 došla kao zadnja da iznenadimo. Može da plovi 7 sati, jel, i više, leti, ali mi smo od 4, ajde da kažem oko 15 do 5 da smo baš krenuli, do oko 8. I onda smo uplovili i tu smo još ostale malo čisto da vidimo šta ćemo dalje. Koliko košta? Košta 250 evra, gdje je uključeno, šta je uključena je ta plovidba, pomoćni čamac, oko tih bezbednostnih stvari stvarno je bilo sve okej. Znači, ne plovi se to ne znam šta, Dunavom idemo i sve je tako blizu i nije bilo nikakvih problema. Da, imate skipera i još jednog koji vam pomaže. Znači, idu dvojica sa nama, jedan vozi i roštilj smo mi uzele, pošto ima roštilj onako, kako nije sazidan, nego onaj pa tamo, da. I onda je dečko sa nama plovio i pekao roštilj, tako da mi oko toga nismo... Da, mi smo samo donele, Lana je napravila salatu. Moj najbolji moment je kad smo sele, a onako kad sedne, sad zavisi od visine, ali ako si ti mogla, može svako, da nogicama onako kroz Dunav. Da, malo veće. S jedne strane nema ograda, pa se sedne i onda ovako hladimo noge u vodi, u Dunavu, a ispred zalazak, onako onaj crveni, vatreni, znači... Voda, znači savršeno. Da, ja ne znam, mislim da mi je to najlepši moment. Ja sam se u jednom momentu zakucala tako, noge mlataram, ovako i gledam u to sunce, ovako vidiš kako zalazi. I sve kako lep život. Život je lep, da, ja sam bila bukvalno, u jednom momentu sam pala u neku hipnozu. Sve oko mene tamo igraju, skaču. Tako da kažem, to nećete doživjeti nigde, drugde osim tu. Da li ti je Vera bila kuma? Jeste. Šta mislite? Ja sam imala 2 kume. Vera mi je bila kod matičara, a imala sam... Moja druga kuma je bila u Crkvi, naravno. Jelena se zove. Ja ne znam da li je ona nekad bila na mom kanalu, ja mislim da nije. Nije, kad nju ne možeš naloviti. Nije, ona živi u Dubaju, tako da ona je malo manje bila uključena u to, ali opet se stalno čula s tobom. Kad budeš išla kod nje, onda ćete morati da se snimate tamo. Da, i ona planira da krene da se snima za YouTube. Taman onda, da je ubaciš. Da. Da ubaciš. Da. Koje ideje predlažete za devojačko veče? Znači, katamaran kao osnova i posle šta god da smislite sami, ali najosnovnije je da to bude lepa lokacija. Da. Znači, plovite ima sad i Dunavom. one kao kuće na dan, ja sam bila i tamo na jednom devojačkom. To je isto zanimljivo. Mislim, onako malo drugačije, nije klasičan izlazak. Bar meni je... Ja nisam bila nije zato. mi zanimljivo klasičan izlazak, mogu svaki dan izađem pa da... Mogu, ali neću. Mogu, ali ne izlazim. Šta vam je ostavilo najjači utisak u cijeloj organizaciji cijelog događaja? Pa sad... Ja. Ne zezam se. Šta je bilo? Pa najveći utisak što se tiče svadbe. Meni je sve celokupno to. Sve je bilo, da. Tako je bilo slagano po redu. Bukvalno sve je bilo savršeno. Kako treba, da. Meni najlepši moment sa svadbe svakako bilo kad ste ti i čika Vlada silazili dole i kad je Luka tebe preuzeo i kad smo mi onda nastali. To mi je onako kao iz, ne znam, ko iz bajke bilo. Da. Onako mašu sa terase njih dvoje i onda nju kao tata spušta i onda je uzima budući muž, jel? Da. To mi je bilo, eto, moment koji je zabeležio. I meni je prvi ples bio isto. Ajoj, da, to sam zaboravila. Oni su ljudi išli da se školuju. Da. Vežbali smo. Vežbali. I onda su tamo izdominirali, a mi smo svi bili ovako. A
bukvalno, ja ne znam, ja u životu nisam kakav prvi ples, bre, tamo se svi i to mi je čepaju isto se ovo. savjet koji baš preporučujem svima da idu na ples. Da, Verujte mi, blamirate. isplatit će se. Pogotovo ako niste baš nešto dični u plesu. Ja mislim, kao neki. kao neki. Kao ja, recimo. Ne, šalim se, ja ne znam da plešem, ali sam išla i dosta smo toga naučili i baš sam jako zadovoljna. Perfektno. Dalje. I posljednje pitanje, koliko unapred ste krenuli sve da planirate i koji je bio prvi korak u organizaciji? Pa to smo već dotakle. Znači odmah, čim saznate da će da se venčate, odmah, znači redom. Čim ona kaže da? Prvo lokacija, zatim band, venčanica, odeo, Da. dekoracija, šta još ima? Torta. Tronta. Meni je torta ostavila utisak, baš onako. Zašto je bila više od tebe? Da. Ja kad sam bila torta, ja nisam mogla veru, pala sam u nesvijest. A oni su bili u fazonu, mislim takvi su ljudi, u fazonu su, ako smo mi dali nekome da nam radi catering, mi se nećemo puno mešati. Znači, ona nije bila bridezilla, nego bila samo bride i apsolutno se nije mešala ljudima u posao. Jel vi hoćete, ja znam koji ću cveće i to mi napravite kako god Ja sam izgleda. samo rekla, znači, ja volim to i to cveće, eto. Tortu, nisi apsolutno ništa ni Tortu se uopšte nisam mešala, što su dekoraciju i tortu radile dve sestre. Da. I onda su njih dve to uskladile, to izgleda... Znači, ona se apsolutno nije pita, žena nije znala kakva će biti torta. Ne, nisam znala. Na kraju ispalo je više nego dobro. Da. Isto tako, oko nekih stvari, apsolutno se... Pa ni meni, ja nisam osjetila neki teret od tebe, da kažem, da sam nešto morala da uradim ili da sam morala nešto... da ispunim, ne znam šta, da se ponašam tako i tako, mislim, znam da ima ljudi koji pa najbolje je opustiti se, mislim, ako uzmeš nekog profesionalca ti to uradi, on će ti uraditi to najbolje što može. I zašto bi ja, koja ne znam, ne razumem se u to, se nešto pravila pametna i pokušavala da provedim. Zato je najbolje pustiti, onda organizujte vaš deo, a ovo ostalo onda neko obave ljudi koji znaju šta rade. Da. A mene zanima, imam ja pitanje jedno. Jeste se svađali oko nekog dela organizacije vas dvoje? Ti mladoženja? Znam da je bila frka, to je svima sedenje. Ali nismo se nas dvoje svađali, ali smo se posvađali sa svim ostalima. Znači, s roditeljima, sa svima. A nas dvoje smo... Nas dvoje, ali smo se sa svim gostima. Da. Da, to je ko će gde se desi, to je katastrofa. To je najgore. Onda te zovu nedelju dana ranije pa kao, a s kim si mene? A ja ne pričam sa njom, pa to mi je od ove komšinice, pa ne mogu stvarno. Onda ja tamo rasporedim se, ne mogu njih dvoje za istim stolom, ne pričaju. Šta? Od kada? I onda sve iz početka. Znači ja i Luka smo tad dobili, da, znam da je to bio najteži posao. Da. Ali nismo se nas dvoje uopšte posvađali ni jednom, ali eto, kažem sa svim ostalim. Znači, vas dvoje niste. I to je to. Smo završili? Da. Ukoliko imate neka pitanja još, pitajte, mi ćemo vam odgovoriti, nije nikakav problem. Da, što se tiče tih kontakata i to, slobodno Da, možete pisati ili u DM. Pa na Instagramu, da. Ili gde god. Da vam prosledimo kontakte ili još ako nešto vas zanima. Da, i hvala vam puno što ste gledali video. Vidimo se onda u narednom videu. Goodbye.